Nov tretman u Hollywoodu, sada i u ovoj Zenici, jeste Colorful LED Beauty Maska. Color LED Beauty Maska jeste maska koja menja par boja. Menja zelenu, žutu, crvenu i naranđu. Svaka boja ima svoje značenje. Crvena za anti-age, zelena je protiv akni, plave za relaks, za opuštanje klijenata i zelena deluje kao antibakterijska. Color LED maska je jako dobra za posle tretmana, kada mušteriji nanesemo masku, da mušterija uživa u samom tretmanu dok drži Color LED masku. Pošto već tamo čistimo lice, sada ćemo da odradimo tretman sa Color LED maskom. Odlično. Gel, to mi manje. Ja krem koristim. I ovo ispod pod očiju, ispodnu krem ispod očiju. Ja baš je dobro.